I drugo poluvreme, 2-2. A još 18 minuta. Sad smo prebacili ovamo. Zabogu. Zakucu ga.
Idete, ne? Još 3 minuta čovječ. Da mi ovo postane i ne ajde! To! Bravo, Nikola! Ne strelje napred, bre! Ajmo, ajmo! Tako je, Magić, još! Tako je! Još! Tako je! Tako.
Jočan G. Ne to da ja igram. Šta je bilo? Odimo 3-2, još minut i po bez igrača. Treće posto. Treće posto. Treća utakmica, nema snage. Dali u džep! Tako je, bravo mali! Bravo mali! Još 20 sekundi. Bog te jebo. Znaš ti koliko je 20 sekundi? Vate ga tamo bre! Daj ga bre, odmah bre! Vate ga! Tako je bre, tako je! Tako je, još! To, osice, osice, bravo, bravo, bravo! Dve sekunde. Daj još jednog na 5 minuta, ej! To! Može, može, može! Još, još! Još! To, Pilenko, to! Opa! I jo! Opa! Sva trojica su bile iza gola. Tako je bre, bravo Đuro! Tako je bre, još! Još! Thank you.
Tako je, još! Neće više da sudi. Dobro mi je lako, nije i ništa. Nije. Nije ga izbacio. Offside. Offside. Pola devet bre, bilo, tad je bilo pola devet, rekao sam. Ajde, ajde, ajde! Ajde sad bre! Tako je, bravo, pitice! Vidi mene pitice, krenice. Opa! Gde si, mane, vodimo, mane!
Još, još, još! Izašlo, sudio! Aj, bre! Jebem te, prestalo, bre! Slepaš, bre! Bravo, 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 ajde! Tako je. Priđi, priđi Magiću. Idi bre! Bravo, još Nikola, još. Ajmo, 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 ajmo. Sekundi, bravo. Crpi su, treća utakmica, čovječ. Sad će prva postava, gledaj sad ovo. Time out. Time out. Da bi možda baš bi regao se ovo tisku. Samo je pojenta što bude za što je drugo, samo je jedno za drugo. I ne ima Boga da daje Boga. Još. Dobro, ajde. Tako je, Rina. Još, ajde, ajde, ajde! Joj, joj, štapo mi pičke! Halo, sudija! Halo, sudija, bre, konjina, halo! Vidi se, bre! Znate bilo bi! Ne slušu vam. Evo, ono, vidi go! Mora da pređe sredinu. Neće se priznati go, a to dao ovaj. Pusti je, tako je, nek ide vreme. Tako je, samo lagano. Da nećete možda da se pozdravite?